svima, s vama je Joško iz Kings of Pumpkinsa. Danas ćemo igrati World of Tanks, kao što vidite. Neki od vas su možda čuli za igru, neki ne. Znam da ste možda očekivali da igram Minecraft, ali eto, samo malo da smanjim zvuk. Evo, sad... Evo, sad bi trebalo biti bolje. Znači da, igramo World of Tanks, s vama je Joško iz Kings of Pumpkinsa. Nadam se da će nam se video svidjeti, pa krenimo. Evo, ja ću uzeti... Koji tank? Evo ovaj, nekako mi se sviđa. Maleni, da, istina je, ali... Ne sudi stvari po... Ne sudi knjigu po korica. U bitku? Pa vidimo se kad bitka za... I evo ga, igra je počela. Shoot the maps. Samo da se ja. Kad meni je ovako lakše, pa ću ja ovako igrati. Sad, ovo je u World of Tanksu, onaj koji igra često. Ima nekih novih, kao, ajmo reći, update-a. Sad se malo lakše okretati, tankovi. Aj! O, ti, ja pričam ovdje! Ne možeš samo... Hoće to može samo tako pucati u mene, jeli? Jot. Nazad. Da, idemo nazad. Da. Joj, eto ga. Komentirajte. I ono što je manje po... Dislike. Molim vas. Ne znam koji tank bi mogli kupiti možda. A, ne, koji sam tank kupio? Šta je ovo? Ovo je nešto veliko. Pa ovo nije loš, ovo ćemo uzeti to. To je samo ophodni top. E da, znači za one koji ne znaju, u ovome postoji i nekoliko vrsta tankova. Samo ophodni top, to su ovi s kockicom. Kao što je ovo, evo tu je oznaka. Lovac na tankove, to su ovi s trokutićem ovakvim. Evo ga, trokutić. Lucky tank. Srednji tank i teški tank. Da. Evo, ja ću uzet... Koji je... Ovo je, ovo je lovac. Hajde, uzet ćemo to. Nije loš. Nasudi knjigu po koricama. Nekako mi uvijek bolje ide s topom, zato jer samo se mogu sakriti i jednostavno gađati iz daljine, ali... Ali eto, dobro je, ovi nemaju, tako da smo sigurni. Eto ga, nadamo se da će igra brzo početi. Joj, nadam se da vam se svidio moj jučerašnji video. Znam, neki youtuberi znaju tako, znaju snimiti jedan dan i onda staviti na ovaj, na YouTube dva dana poslije. Ja pokušavam da ja isti dan sve napravim, tako da, da je, ajmo to nazvati da je svježe. Mogu li proći kroz ovo, naravno da mogu, pa jasno te. Ajde, sruši se. Treba mi moći proći kroz ovu... Da, ovako lakše. Treba mi moći proći kroz ovu kuću. Da. Kapam! Gdje jeste, papci? Eno jednoga. Dobro, znam da... Ka, dobro. Koga briga? Malo sam se izgubio. Na ovome tu nam je jedan. I tu ćemo ga dočekati. Dođi, ne da mi dođi. Oprostite ako malo laguje, takav mi je kompjuter, znam da mi je onaj video lagovao.
daj, ne mogu proći kroz ovo. Instalirajte se, igrica besplatna je, a vrlo je dobra. Nešto slično kao i Minecraft, meni su obje igrice jako dobre. Istina, Minecraft igra malo češće jer, eto šta ja znam, iako prije Minecrafta, dok ga još nisam kupio, dok sam imao samo onaj neki demo verziju. Inače da, onda sam igrao skoro stalno ove igrice. A ima stvarno dobrih, ima ova, ima... Aj! A ne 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 još dvije igrice koje je napravila, ja mislim, kako se to kaže, firma, ajmo tako reći, kao kompanija kao i ovu, to su World of Warships, to je kao s brodovima, je skoro pa identičan, samo u moru. I World of Warplanes s avionima. Te tri, postoji još ne znam, ako postoji stavite mi u komentare. I ovoga, pa ću ja onda pogledati malo, možda se instaliram, ko znam. Da, eto. I da, također još sam nešto htio reći. Da. Znači, da ne mislite sad da ću samo igrat određene igrice kao Minecraft jer sam s njim počeo. Ne. Imam puno igrica još na ovom kompjuteru, ja mi. Da, puno imam. Roblox, imam World of Tanks, imam ovo što sam spomenuo, World of Warships, imam Minecraft. Ako mi proradi, imat ću i Dirty Bomb, za sad mi ne radi, ne znam zašto. Zadnji, a nije zadnji. Da, Dirty Bomb mi za sad ne radi. Ne, ne, ne! Ne! Ozbiljno! Ozbiljno! Da, znači igrat ću puno igrica, neću samo igrati jednu. Ti naša dva, baš ćemo pobjediti sigurno. Da, znači igrica, igraću i Majsu sa mnom na ovom kanalu, bi trebali biti isto raditi puno tih videa i to. Dobro, ja ću sad odabrati sam neki tank, pa se vidimo kad bitka počne. I evo ga, igra bi sad uskoro trebala počet, mapa je Rudnici, evo piše tu gore. Ne da mi da pokazujem više, ne znam zašto, nisam primijetio da to i prije radim. Ili kak se to već zove, Kaja. Ja ga zovem tako. 4 sekunde. Evo malo. Okej, mogu pucat u tebe. Da, igrat ću puno igrica. I trudit se da vama bude što zabavnije, evo. Ovo je jedna od igrica koja mi ne laguje toliko. Barem se meni ne čini, ne znam kako će biti vama na videu. Da, znači, trudim se da mi ne laguje onako kao što je ona jučer. I sve to. I puno vas se vjerojatno sad pita, koji bog sad ovaj ovak? On ovak dosadan priča, pusti me da gledam ono kaj radiš samo i gotovo. Pa to je zato jer ovoga, tako sam kad sam snimao probni video, snimao sam na Minecraft Skywarsu na jednom serveru. Ne, makni se od mene. Da, na jednom serveru u Skywarsu. I kak se zovem? I prestao sam odjednom pričati, onda ja idem gledat video kasnije, vidim kak je ispalo i ja 15 minuta lijepo ne pričam, ne sjedim ja.
sjedim i igram, ono, da, pa zato je to malo više pričam. Nadam se da vas ne zamaram puno. O, tenkiću moj. Blokirana šteta puta dva. Okej. Da, sad je novo da možete ovako kao se okreti. To prije se nije moglo. Da su meni pomoć saveznicima tri. Puta tri. Idem ja u bitku i onako ću umrijet brzo. Direct hit. Direct hit. Ja, medium tank protiv mene, nije to baš fair. Ajmo malo gledat ovaj put. Malo samo zubić. Da, oduzelo mi je neke tankove, kaže da nemam punu verziju, valjda su i to updateali, pa to ću isto istražiti da mi vrati moje stare tankove, jer sam imao jedan pred. Tako da, eto, krećemo još jednu igru, što biti to za ovaj video. Svemu lijepom uvijek dođe kraj, ja bi volio da nije tako. Na, a, čekaj, što se meni instalirala ona verzija moja. Pa da, gle, nema mi više. Je, vidi. Ovo, nije to ta. Ovo M2 medium tank. Bi trebao biti ovaj veliki sa sanjicom. Ajde, s njim ćemo zadnju bitku. Ajmo. Šta bude, bude. Ta serija super, gledam joj. I dan danas, zimski Hillsford. Himmelsdorf. Da. Himmelsdorf. Jo, ne znam gdje je to, koliko vidim, vjerojatno negdje u Rusiji. Ispravite me ako sam u krivu i komentirajte mi dole. U pravu si, Joško, ako sam u pravu. Pošto mi izgledam inako po ovim građevinama, crkvama ili šta već ovo desno u kutu je. Aj, snijeg je. Da, bum bum. Al, nisam najjači u igri zato. Da, a ne, ovo nije taj, krivog sam uzeo. Moram naučiti koji je uz gazi smauto. Koga briga. Dođite, bebe. Da vas pobijem sve. Odreda. Dođi da te pobijem. O, pjum, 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 pjum. Daj, mrzim ovo što se vam duver i čarđa. Aj, ne. Aj. Nadam se da ste vi bolji u ovoj igri ako ju imate doma. Ja. Iskreno se nadam da ste bolji. Ajde. Dobro, evo, samo... Da. Dobro, eto. To bi bilo to. Nažalost, moram nešto hitno obaviti, pa eto. Nadam se da ste uživali i to bi bilo sve. Bye! Ah, evo, vratio sam se u igru, znači, odabrali smo bili onaj tank, vidjeli ste. Zašto ja idem unatrag? Šta se događa? U pomoć! SOS, kako se ono to stavlja? Zaboravio sam. Evo, razumijem, SOS, ne. Da. Malo sam prekasno počeo jer sam imao nešto hitno za obavit, zato su me i ubili brzo. Pa ajde, odigrat ćemo još jednu igru. Eto, zato sam... Eto, zato. Da, stvarno, pa sam nešto predugo. I tako to, pa se onda vidimo ovaj put stvarno kad počne.
čuje me svi, sve u redu. Evo, igra bi sad trebala počet. Čuje, svi čuju. Ja, namisli se. Dobro. Da, eto, igra bi trebala početi brzo. Pa onda. Krenimo u igru. I više. Hvala. Znači, uzao sam ovaj mali tank. Mislim da je to... Piše. Ne piše mi. Mislim da je to light tank. Ali mi je dobar, zato jer vidite... U ovom mojem kao okviru za pucanje, ovo nišanu. Vidite ove male kao metkiće dole? E pa to znači da on više metaka ispalja, kao svojnje sam slušao. Da, malo laguje jer ovaj put ima stvarno puno ljudi ovakvih, ja mislim. Da dok on to sve učita trebamo malo pa... Da, malo će lagovat u ovoj igri. Al, bolje ništa nego ništa. Dobro, znači da, ispaljuje više metaka od jednom i tako mi je lakše onda za, ako me neko, ono, lakše ubiti nekoga, ne moraš čekati 3 minute za jedan metak da te se recharge. Nego, sad čekaš koliko tu, 7 sekundi i dobiješ koliko je dole, 3, 4, 5 metaka. Blokirano šteta puta 8. Dobro. Evo ga. Zgazi auto! Ne! Bravo, ja. To nije auto, to je tank. Zgazi auto! To je kamion, ali dobro, auto i dalje. On je bio tank. Ne! Umri! Ne! Ne možeš mi to napraviti, ne! Neko me i dalje gađa! Ove gusenice su mi jako oštećene. I ovaj me tu čeka da me ubije. Dobro. Nećemo biti kukavice. To smo samo u Minecraftu. Ne znam, sad da, pa dobro, dijelom jesam. Zato radim bazu uvijek, ali... Ne! Eto, to bi bilo to. Nadam se da ste uživali u ovom videu. Lajkajte, subscribeajte, komentirajte sve te stvari koje sam već spomenuo. I da, eto, ui, barem će ovi naši možda, neće pobjediti. Njih dvoje ovih lakih tenkova protiv 3 lovca, jednog sam ophodnog i 5 lakih. Da, baš će pobjediti sigurno. Ne bi da ispucava i atomske bombe pobjedili. Ovo ima 14% health, a ovo ima 15. Mislim 100. A dobro. Eto, nadam se da ste uživali i vidimo se u sljedećem, evo, vidimo se u sljedećem videu. Prošla baba s kolačima. Da. Doviđenja.